Davno je to bilo, mada po ovom savremenom shvatanju možda dosta kasno sam počeo da se bavim košarkom sa nekih 13 godina, 14. Iako sam pre košarke se uporedo bavio fudbalom i folklorom, potom i plivanjem. Sigurno da sredina u kojoj sam odrastao i osnovnu školu u kojoj sam išao je puno uticala na to da to baš bude košarka. Osnovna škola u kojoj sam bio je sport bio glavna tema i košarka sport broj 1. To je bila, ja mislim, gradska takmičenja organizovana po školama, gde je Partizan pratio te utakmice i vršio selekciju, odnosno birao igrače koji su njima bili zanimljivi za njihovu selekciju, tako da sam ja bio jedan od tih igrača koji je završio u toj generaciji 79-78. U Partizanu. Tu sam nisam nešto previše zadržao, potom sam otišao u Užička Republika, odnosno ABM Netrestim, odnosno Košara, to je klub koji je bio u bloku 62 i otprilike da sam stvarno napravio te neke prve košarkaške korake, ozbiljne košarkaške korake, gde sam znao otprilike da je već košarka nešto čime ću se baviti u životu. Stvarno, imao sam jako uspešnu karijeru, možda karijeru koju nisam ni sanjao u početku da ću imati. Sigurno i moment dolaska u Partizana i to što sam bio deo tima koji je osvajao te trofeje, je teško da mogu da jedan moment lep izdvojim jer ih je bilo mnogo. A što se tiče nekih ružnih momenta, sigurno da svakom sportisti je najgore kada ne može da se bavi sportom, odnosno neka povreda spreči u tome. Tako sam i ja imao dve teške povrede u svojoj karijeri koje su me maltene 2 sezone odvojile van terena. Mislim da i u životu, a pogotovo u sportu, je samo kontrola jako važna. Znači da iskontrolišeš emocije i da bez obzira na uslove u kojima igraš budeš fokusiran na ono što želiš i na cilj. Mi smo stvarno u jednoj atmosferi koju da nazovem je tu bila i nesportska, uspeli da ostanemo privremeni, hladni glave i da pobedimo utakmicu i osvojimo titulu koja samim tim je dobila i neki veći značaj i određenu težinu. Ja sam karakterno takav i još plus kada se nadoveže taj uspeh na poslu i zadovoljstvo u poslu kojim se bavim, tako da je to sigurno dobitna kombinacija. Pa, znate šta, stvarno mi jako prije, jako mi godi da sam nekome majlija, odnosno da donosim sreću, da neko misli da donosi sreću Partizanu i sreća je možda i u životu i u sportu najvažniji faktor, tako da, a sreća se isto tako i zaslužuje. Pa skoro sam, znači, završio tu igračku karijeru i prešao u trenersku. Naravno da određena želja postoji, ali je kontrolišem i polako to igračko menjam za trenersko, tako da na početku sam jednog novog razdoblja u svom životu i ulazim onako stvarno kao i u sve ostalo što sam ulazio do sada u životu, ulazim sa maksimalnim ambicijama, spreman sam i da učim, da napredujem i sa željom da jednog dana postane stvarno vrhunski trener. Pa, autoritet se
prevashodno gradi znanjem i doslednošću, a što se tiče tog nekog odnosa, to je više onako možda nešto lično i deo nekog tvog karaktera. Pa ja sam uloga koju imam kao pomoćni trener trenutno je maltene ista kao kad sam bio igrač, samo što sam sad u delu na klupi, a ne u dresu. Mislim da u Partizanu svi ljudi iz menadžmenta kluba i stručnog štaba su u funkciji i u servisu, naravno, igračima, tako da na raspolaganju smo igračima ceo dan, bez obzira da li su spoljni igrači ili centarska linija, da radimo sa njima i na neku njihovu ličnu inicijativu, a i naravno obaveze koje mi zadajemo, da radimo na njihovom usavršavanju. Tako da i ono, između ostalog, u čemu se Partizan razlikuje od dosta timova, jeste što stvarno jako puno vremena provodimo na terenu. Napraviti dobru hemiju u timu i dobru atmosferu u timu je jako težak posao. Sigurno da Partizan radi odličnu stvar u tome, prvo što prvi korak je pravilno, to je selektiranje igrača, gde se selektiraju igrači koji po nekim svojim, pored košarkaških i karakternih ljudskih osobina, zadovoljavaju sve uslove i spremni su da stave tim iznad ličnog. Tako da, to je prvi korak. Sigurno da svaki igrač je dužan da unese pozitivnu energiju u slačionicu i na teren, i svako od igrača je dužan da se kao sportista ponaša i na terenu i van terena. Sigurno da kapiten ima ulogu da ukoliko neko slučajno zaluta malo i krene nekim drugim putem, da ga što pre vrati na pravi put. Što se tiče mog naslednika Vlade Lučića, stvarno izvanredan momak i postoji razlog zašto je on ove godine dobio tu ulogu da u ovoj nekoj novoj, mladoj generaciji Partizana bude predvodnik i bude pravi primer i na terenu i van terena, i mislim da izvanredno obavlja svoju ulogu. To je stvarno tako i dosta puta sam onako tokom ovih igračkih dana u Partizanu naglašavao to i često i ponavljao iste rečenice, ali stvarno je ta energija koja se prenese sa tribina na parket nešto što ne možeš ni rečima opisati, nego to treba doživeti, i sigurno da u tom momentu 6. igrač na parketu i što ti kažeš zajednički podizanje trofeja, to je sve sa razlogom i oni su deo svih tih trofeja i uspeha u istoriji Partizana. Naravno, ima ljudi u mom okruženju koji navijaju za Crvenu zvezdu, ali oni moji najbliži navijaju za mene. Ajde vamo bre, ka navijačima!